Priča o smrti Siniše Milenkovića Žitorađe je proteklih dana potpuno zapanjila javnost. Milenković je na Markovdan bio angažovan u jednoj porodici da im ispeče i pripremi prase za slavu, gde je pod nerazrešenim okolnostima pao sa terase. Nesrećni čovek je potom prevezen u dom zdravlja u Žitorađe, gde su mu konstatovane lakše telesne povrede, puštenje na kućno lečenje. Pošto mu nije bilo dobro, njegov sin ga je potom privatnim automobilom odvezao u Prokopačku bolnicu, gde je, nakon ukazane prve pomoći, hitno transportovan u KBC Niš. Posle nekoliko dana borbe i svi pokušaju da mu lekari spasu život, Siniša je podlegao povredama. Koja je zaprećena kazna za, ako je to nesavesno pružanje lekarske pomoći? Tema je o kojoj ćemo sada razgovarati sa advokatom Nebojšom Perovićem. Želimo vam dobro jutro i dobrodošlicu u ovaj program. Samo da kažemo gledaocima da Sinišin sin tvrdi da su njegovog oca namerno, bez ikakvog povoda, ljudi sa kojima je bio na proslavi praznika Markovdan bacili sa terase. On kaže da se radi o imućnim ljudima koji su njegovog oca praktično iskorišćavali i vodili ga da radi razne poslove i to za male pare, kako on kaže. Kako sam saznao od očevideca, što je i otac potvrdio dok je još bio u svesnom stanju, njega su iz šale gurnuli sa terase ljudi sa kojima je on bio, to navodi sin koji se zove Bogdan. Recite nam sada šta u konkretnom slučaju može da se preduzme protiv lica koja su učestvovala u svemu ome, pod uslovom da je, jer ovo sada svedočenje kako očevice ili iz prve ruke, ili da li je ovo relevantna izjava sina? Dobar dan prvo i hvala na pozivu. A što se tiče konkretno ovog slučaja, znam šta, ovo je događaj koji se u javnim glasilima ovih prethodnih par dana prepričavao. Ovako, na ovaj način predstavljao da je čovjek bačen sa terase, da je primljen u Žitorađe u domu zdravlja, da mu nisu ukazali lekarsku pomoć onako kako su trebali, odnosno da je čovjek pušten, da ide kući, da se leči kao da ima lake telesne povrede, a da je posle toga sin prilikom dolaska u kuću uočio da se radi o povredama koje nisu jednostavne ili bezazlene, da kažem tako. I nakon toga je on prevezen u klinički centar u Nišu, gde je preminuo nakon 4 dana. E sad iz svega toga, šta je ovde? Mislim, ako je verovatno se radi o nesavesnom lečenju i protiv tog lekara i tih koji su primljeni, koji su primili pokojnika, može se pokrenuti krivični postupak, ali se trebaju, pazite, ovo je sad jednostrano prikupiti sve činjenice, pa ako je stvarno došlo do onda krivične prijave, lekari koji su primili, koji su tog dana bili dežurni i tako dalje, mogu odgovarati. Šta je to, šta piše u zakonu, šta je to nesavesno lečenje? Pa evo recimo iz ovog primjera, ako neko pruža prilikom pružanja lekarske pomoći, dobro, očigledno nesavesno pristupa tome, ili ako upotrebi nepodobna sredstva, ili ako upotrebi nepodoban način i tako dalje, znači sve ono što je suprotno samim tim nekim protokolima u okviru samog poziva lekara, to predstavlja nesavesno lečenje. Ovde, ako lekar nije pristupio, znači ako mu je pacijent rekao da je bačen sa terase, onda verovatno da je morao da ga snima. Sve su ovo pretpostavke o kojima možemo govoriti, zato što ne znamo konkretno. A ljudi koji su bili tu, izjave očevidaca? Pa verovatno onda je lekar bio dužan da obavesti policiju. Znači, svako je da obavesti da je došao čovek koji je bačen sa terase. Znači, to je čak i neprijavljivanje krivičnog dela. A sa druge strane može i da se tumači kao pomoć učiniocu nakon izvršenog krivičnog dela. Mislim, ne znamo sad šta je sve tu. To je jedan živi predmet, jedan živi postupak koji je relativno mlad, uslovno rečeno. Šta biste vi uradili, recimo, da zastupate jednu ili drugu stranu? Pa da zastupam jednu ili drugu je, to su dve, da kažem... Ajmo, oštećene da zastupate. Pa oštećene da zastupam... Podno bih krivične prijave i protiv zaposlenih u Domu zdravlja u Žitorađi. I to po sva ova tri osnova koje sam rekao. Čak bi mi se javila sumnja da možda onaj koji je bacio pokojnika sa terasi, da nije bio možda u kontaktu sa lekarima, pa da oni konstatuju laku telesnu, da ne bi morali da preduzimaju dalje radnje. Znači, tužilaštvo mora i to otkloniti. Jer za laku telesnu ne obaveštava se policija. Ali za tešku telesnu takvu,
mora da pozovu. Znači, pazite, u 2017. godini neko je bačen sa terasa. E, sad je pitanje, u stvari, je li bačen? Mislim, sad ću utvrditi... E, a šta bi bilo da zastupate te ljude na koje je bačena sumnja da su nekoga gurnuli sa terase? To možda uopšte nije istina. I mi ne govorimo ovom prilikom da je to istina. Da njih zastupate, koja je bila vaša teza? Znači šta, istina je da je čovek zadobio teške telesne povrede i da je preminuo. E, sad se tu treba utvrditi vreme od kada se javio u Domu zdravlja Žitorađi do trenutka kada je ponovo primljen u KBC Niš. Znači, da li je on možda umeđu vremenu zadobio povrede od Doma zdravlja Žitorađe pa do odlaska u KBC Niš. Znači, to je ovo jako složeno. Složeno što se desilo. Znači, sad pričam iz jednog pravnog ugla i gde se sve okolnosti i sve činjenice moraju razjasniti. A da sam sa druge strane, mislim, sad bi mi bilo malo, da kažem, neprijatno jer sam pričao šta bi bio sa strane. Dobro, ali ja sam vas pitao, naravno da bude pokriće. Pa naravno da bi išli u tome da utvrdimo šta se stvarno desilo do kraja. Ne mogu sad u istom trenutku biti i sa jedne i sa druge strane. Ko je zaprećena kazna u ovom slučaju za nanošenje teške telesne povrede sa smrtnim ishodom, ako se radi o tome? Pa ako se radi o tome, to je od 2 do 12 godina za nanošenje teških telesnih povreda smrtnim ishodom. Da, a čekajte, je li to onda ubistvo, je li tako se da radi? Da li može da se radi i o ubistvu? Pa, pazite, sve zavisi kako bude policija. Znači, kako policija bude odradila i islednici koji sleđuju, istražitelji koji treba da utvrde sve činjenice i sve okolnosti u ovoj krivično-pravnoj stvari, u ovom zločinu, ajde uslovno, ako ga ima, ako je stvarno postojao. Znači, da li je čovjek sam pao s terase? Da li ga je neko gurno? Da li ga je neko gurno namerno? Da li ga je neko gurno prilikom svađe? Da li je, mislim, i šale, ko što je u nekim novinama pisano, mislim, da li neko i šale može nekoga da baci sa terase? Pitanje je sad i visine te terase. Mislim, sve se treba ispitati, tužilaštvo sve jako podrobno treba ispitati, počev od članova porodice oštećenih, pa sve do toga gde je bio, kuda se kretao, šta je radio i da razjasni zaključno sa lekarima koji su primili u Dom zdravlja u Žitorađi, šta je tu stvarno, šta se sve tu izvršava. Prvo hvala što ste bili sa nama ovog jutra. Hvala vama. Što ste govorili o ovom slučaju.